televizije, dobroveče, dobrodošli u emisiju, sad malo mi, utorak u 21 čas. Znate da smo Vesna Milanović i ja spremne, ona ovoga puta prisutna isključivo duhom, zato što naravno svoje PR obaveze nije mogla da odloži ovog utorka, ali zajedno smo učestvovale u spremanju zaista predivne emisije i mislim emisije koju ćete nebrojeno puta vraćati na YouTube-u i gledati na našoj televiziji. Orkestar Andrije Jovanovića Kute vam je poželeo muzičko dobroveče i na neki način je i sam Kuta učestvovao kao muzički urednik i u odabiru pesama koje ćete imati priliku večeras da čujete i vidite. Tri gracije su večeras sa mnom, a koje su to tri gracije, vidjet ćemo nakon najlepših grandovih reklama. Kao što rekoh, tri gracije. I pre nego što ih predstavim, moram nešto da vam kažem, negde da prosto podelim sa vama jedan deo našeg posla, mog i Vesninog. Obično kada dogovaramo emisiju i kada smo krenuli ovu novu sezonu i kada smo odlučili da to budu mešovite emisije, kako Grand produkcija ove godine je proslavila 25 godina svog postojanja, Grand televizija polako ulazi u svoju, ne polako ulazi, nego već u svojoj 10. godini postojanja, 16. aprila ćemo obeležiti na najlepši mogući način i postojanje Grand televizije 10 godina. Nekako smo odlučili da cela ova sezona bude posebna i specifična. Pored specijala, sad malo mi, u kojima imate priliku da vidite i čujete najlepše muške, ženske pesme, duete, najbolje transformacije, sve ono što ste imali priliku da čujete i vidite tokom 25 godina postojanja Grand produkcije, večera smo se odlučili za jedno posebno veče, reći ću onako patriotsko veče. Svi oni koji osjećaju Šumadiju, svi oni koji osjećaju Dvojku, svi oni koji su potekli iz tih krajeva, a ne moraju ni da poteknu da vole tako dobru, lepu i kvalitetnu muziku, mi smo odlučili da večeras te tri gracije, upravo po njihovom izboru, izboru Andrije Jovanovića Kute, izaberu jedne od najlepših šumadijskih pesama i najlepših dvojki. Kada je o tome reč i kada je o takvim pesmama reč, nikako ne možemo da zaobiđemo Biljanu Sečivanović, koja je u to ime naravno i samom nošnjom ovekovečila prvo pripadnost, a onda i samo veče koje će muzički biti sjajno obojeno. Biljana, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Dragana, hvala ti. Hvala ti prvo na pozivu. I hvala ti što si me spojila sa ovim divnim devojkama sa moje leve strane. Ja neću otkriti ko sam na tebi da ih predstaviš. Ali možeš, zašto da ne? Možeš, slobodno. To su tvoje drage koleginice i moram reći da Vesna i ja, kada smo ovu emisiju pravile, zaista nekad postoji, pa se nekome čini da je to lako napraviti emisiju, ali nekad pravimo 7 dana. A za ovu emisiju nam je ni manje ni više nego bilo potrebno 15 minuta. Pozvale smo vas telefonom, pozvala i Kutu. Njegov orkestar je bio spreman, vi ste bile spremne, mogli ste da dođete i vrlo ste se rado odazvale kada smo rekli da je tema Šumadija i Dvojka. Tako je. Ja sam izuzetno presrećna i zadovoljna što je sa moje leve strane Aleksandra Ristanović. To je neko koga ja jako volim. Neko, ne sad, ajde, rekla si u početku patriotizam, znači jeste. Pa jeste. Aleksandra je neko ko je iz mog kraja. Neko koga ja volim od samog starta, obzirom da se ona pre mene prijavila u Zvezde Grande, ja sam neko koja je uvek bila neka moralna podrška, volela, navijala. I ja sam negde isto tako iz tog nekog lokal patriotizma, ali ne samo iz toga, pevala njenu prelepu pesmu koju dan danas volim, obožavam i nekako tako me dotiče ta njena pesma Dočekaj me sa osmehom. Pevala čak na toj prvoj audiciji u Čačku na kojoj sam se prijavila za Zvezde Grande. To je bila jedna od pesama koju sam pevala. Onda sa njene leve strane, Sandra Mladenović, izuzetno sam isto pratila njeno takmičenje u Zvezdama Granda, navijela zato što je pravi onaj narodnjak. Toliko mlado stvorenje, ona imala 16-17 godina kada se takmičila, a tako zreo glas, tako zrelu boju, triler, sve onako lepo pravo narodnjački. Imala sam prilike da radim sa njom i stvarno je divna. Mislim, jako je teško u ovo sada vreme reći za te mlade devojke koje dolaze. To su toliko i, da kažem, svesne i gde su i šta su, da prosto poštuju taj posao i kolege, da smo kolegijalne, da se tako i ponašam. Ne glumi neko
u neko ludilo, neku zvezdu, da se ne javi, da negde... Ne, to nikako. Ne. To nikako. Negde, Vesna i ja kad god radimo ovu emisiju, pre svega i moje iskusne kolege, zaista uvek napomenemo da će neko da traje i da će neko da postoji, a to mogu da posvedočim, a to možeš i ti, Biljo, da posvedočiš, možeš i ti, Aleksandra. I za mene je više decenija profesionalnog rada, kada neko na takav način kao ti imaš odnos sada na početku, prosto je nemoguće da ne opstaneš, da ne traješ i da budeš cenjena. A čini mi se da je to negde jako važno. Mi svi imamo te svoje društvene mreže, imamo pratioce, ali negde čini mi se da je u životu i u karijeri najvažnije imati poštovaoce. A ti počinješ da stičeš baš veliki broj poštovaoca. I ja ti čestitam na tome i zaista navijam da ostaneš takva. Da radiš na sebi, ali da ostaneš tu srž koju imaš u sebi da zadržiš. Hvala najlepše. Evo, prvo da se zahvalim vama, Dragana, na tako divnim rečima. Pre svega kao osobi vas jako cenim i drugo kao neko koji ima toliko godina iskustva iza sebe, zaista od srca hvala na tim rečima. Zatim želim da pozdravim moje drage. Pa, ne mogu još uvijek da kažem koleginice, ja nisam dorasla njima da kažem koleginice, ne. Ali, eto, kroz koju godinu možda ću moći ovaj da kažem koleginice, za sad moji uzori možda. Veruj da možeš da kažeš koleginice, da. Aleksandra, evo i tebi ovako sada zvanično dobroveče. I odmah da kažem, kada smo sedeli i razmišljali o ovoj emisiji, kada ćemo da napravimo šta i kako, sa mnom i sa Vesnom je bio, imali smo na video kolu, mi to imamo vrlo često običaj, da radimo naš dragi prijatelj, jedan od naših najboljih prijatelja, Goran Čomor, i kažemo mi, ma hoćemo napravimo veče dvojke. Verujte da je i on muzički apsolutno uređen uređivanju ove emisije odlučivo je rekao, pa Aleksandra Ristanović, kako ne, kako da nju promašite u takvoj večeri kada hoćete da napravite takvo veče. Meni je drago, zaista, prvenstveno što, ja mislim da sam čak i u prvoj emisiji kod vas ovako nešto, žao mi je što Vesna nije tu, jedan veliki pozdrav za nju. Veliki pozdrav, ali ja stvarno izvinjavam se i Vesna se izvinjava, ali prosto da, na mesto PR-a nekako kako se bliži nova godina i kako dolaze ovi praznici, stvarno ima puno posla, a i rekla sam, obeležavamo 25 godina. A samo, eto, sam htjela da se zahvalim naravno i gospodinu Goranu Čomoru, koji je i moj prijatelj, jeste i ja njegov, tako da velika je odgovornost, Dragana, kada ti neko, znaš kako, mi kad smo mladi, mi se borimo, ne znamo ni zašto se borimo, ali mi to volimo. Ja, barem, evo, polazim od sebe. Kada sam kretala muziku, sam doživljavala skroz na jedan drugi način. Onako kao kad skupiš salvete, znaš, sličice i to. To ti bude hobije. Onda počinješ da živiš prosto od tog primanja, od tog posla. I onda ti to postaje sve veća i veća odgovornost. A tek kada dođeš do nekog mesta, neke pozicije gde se, evo, kao što ona kaže, još uvek ne smem da vas oslovljavam koleginicama. Naprotiv, slobodno možeš, ne mene, nego bilo koga, jer čim si tu, ti si, to je to, misli, nema više šta, ti nemaš nazad, ti samo moraš da ideš sad napred, a čim si zaslužila da dođeš dotle, e sad te krećeš ovu program, gde moraš uvek opravdati zašto si ti došla tu. Znači, neko nije slučajno sve ovo u životu. Ja nisam slučajno bila prihvaćena, recimo, od koliko kandidata pre 20 godina, u oktobru 2003. je bile Zvezde Granda prve. I znači, nije tamo neko bio blesao, pa baš od 1.500 ljudi izabrao mene da uđem da se takmiči. Znači, 100% je ne. E sad, ja u tom trenutku, što imala sam 20 godina, kada sam ja nešto pa znala, ja sam to nekako prihvatila, to je išlo, valjda se to tako rodiš. Ali je posle, kada uključiš malo mozak, kada vidiš šta je to u stvari, ovaj posao, gledala sam da iznivelišem, da to ne bude samo, nije novac, mislim, radila bi ja nešto drugo da nisam pevala, ali da zadržim tu ljubav koju imam kao dete, kada sam krenula sa četkom u rukama, pa kasnije sam uzela mikrofon, neki običan PGX, pa onda kupila QLX, pa onda, znaš, sve skuplje. Gledala sam da opravdam i to poverenje gospodine Saše Popović, koji je prepoznao to nešto u meni. Iako ja tad nisam bila toliko sigurna, nisam imala tog samopouzdanja, iskreno, tek sad ga imam. Ja verujem da se slažete kada dođete u neke godine, tek sad zavolite sebe i te svoje uspehe, pa i neke neuspehe. Ali opet kažem, hvala i bori se i budi uvek takva kakva jesi. Ma šta ti ko priča, meni kažu,
A gde pevašte seljačke pesme? Važi, vidimo se. Mi se nalazimo, dragi moji, u Srbiji. Pevaćemo na srpskom jeziku, srpske pesme. Sve dok budem živala u ovoj zemlji. A i ako odem negde dalje, pevaću opet na svom jeziku. Ne, mogu se ćeš Srbiju. Kad reče to šta pevaš te seljačke pesme, pošto smo se okupili zbog pesme, sada ćemo da čujemo prvi blok, da vidimo šta ste nam spremile, pa ćemo onda da pričamo upravo koliko je teško pevati baš ovakve pesme koje se čine tako lagane. Da uživamo. Oh.
drugoj pod prozore krade. Cveće, cveće sade i Bog zna šta rade. Šumadija, kad se kaže Dvojka, kad se kaže ta neka lepa pesma gde ima i frule i violine i harmonike, gde ima sve, gde ima pre svega tog nekog trilera, svi ste imali negde uzore i kažu da je taj negde, taj triler koji je u Dvojci poseban i u Šumadiji vrlo poseban, da su retki pevači koji mogu na neki pravilan način da ga otpevaju. Pa ko je u stvari bio reper za vama svima, za taj neki triler i za tu neku posebnost u pevanju pesme kakva je iz Šumadije? Ja ne znam da li može baš da se konkretizuje ko je bio uzor i primer. I nije to sad određen triler i ti ga naučiš i to je to. Tako je. Ne. Da. Prvo zna se ko, tako je. Zna se peva ko peva Šumadiju i ko je bio dominantan u tom segmentu Šumadije, pogotovo mi koji smo odrastali gde je to non stop prisutno u etru. Koja god radio stanica da se uključi, tu je Šumadija, tu je Dvojka, tu je prava narodna muzika. I ne znam koga bih mogla da izvinim, jer je stvarno sijaset dobrih narodnih pevača koji dan danas traju, što možemo i sami zaključiti. Zna se da je to i Snežana, i Zorica, i Lepa, koja opstaje tolike godine. Da, da ne Lepa govorim, kažu da je imala taj neki poseban triler, ima ukras, nešto, neki tako u pesmi je, koji je jako teško kada pevate njenu pesmu da možete baš tako kao ona. Da, ba, svaki pevač ima nešto posebno. Da, zato jesu posebni sami po sebi. U suštini ne treba niko nikoga ni da kopira. U krajnjoj liniji ti možeš da kreneš od nekud. E onda ga ti posle usavršavaš. Kao parče
više materijala koje imaš. Da, ali suštinu negde da zadržiš. Naravno, što se tiče melodije, što se ti ne smeš da promeniš koncepciju pesme, mislim, prosto ne smeš da odstupiš od toga. E sad, ukrasi su prosto drugačije. Znači, nekad, ja ponekad kad učim pesme, vežbam, pa mi nešto izleti onako nešto drugo. Au, šta je ovo? I onda ja to kao probam da ponovim, pa onda i to bude nešto moje. Znači, ja budem svojstvena. Prosto i trebam, naravno. Znači, ja naravno da volim i Lepo Lukić i Snežanu Đurešić i Gotu Stojićević i ne znam, ma mnogo, ima stvarno pevača. Ali... Učite, grupa Đerdan je nekako gajila upravo taj, to. I, ja odakle sam... i Gocela Zarević i Izvorinke, tako da je. Gajila sada je taj ima puno, neki... Sad ne bi da mi sad tu nešto, pa, ali opet s jedne strane ovaj, i nas treba sutra neko od mlađih, jer ja generalno imam, ja sam imala znači 13-14 godina kad sam već počela da pevam uveliko te pesme od starijih kolega, koleginica. E sad, ja već imam 40, znači kroz jedno 10-15 godina bi trebalo već mene neko da i ja da imam, da doživim, da mene neko voli kao što ja volim Snežu. Ja me razumete? Znači, kako ne? A ne može me neko doživljavati kao Aleksandro ako ja budem kopirala Snežu. Znači, moram imati neki svoj stil. Kakav god, ali prepoznatljiv. Tako? Kako si, koja je prva narodna pesma koju si naučila Aleksandra? Odakle si sele? Odakle si sele, odakle da. Odakle ste sele? Da. Odakle ste? Da. Odakle. Reci mi, kako si ti prosto bojila te pesme i kako sada, jel imaš mnogo nastupa, mnogo radiš. Bogu i hvala. Prosto su to neka veselja i ljudi koji te zovu već tako prepoznaju šta ti pevaš i kakav je tvoj tako repertoar je. I ti njih ispoštuješ sa tim repertoarom na najbolji mogući način. To kažu naše kolege menadžeri iz Grand Produkcije i kažu da si sjajna, da su jako zadovoljni ljudi kod kojih ideš i na čijim veseljima si i to je negde sjajna preporuka kada dođeš recimo kao Bilja pa da pevaš venčanje, pa krštenje, pa rođenje, pa krštenje, pa punoletstvo. Da. Pa meni je prvo veliko zadovoljstvo što sam imala priliku da upoznam neke jako divne ljude na tim i proslavama i prosto generalno kroz ovaj posao. Ljudi koji mene zovu na tim privatnim proslavama obično znaju šta ja pevam i znaju da su to pretežno dvojke, ja ne kažem, bude tu šareno, što bi se reklo. Šta ljudi traže, to ćemo naravno i pevati, ali moja baza nekako je kroz takmičenje i kroz generalno, kako sam počela da se bavim, što je bilo jako davno, kroz koju godinu, kako sam počela da se bavim ovim poslom, jeste ta prava narodna muzika. Ljudi to prosto znaju i prosto to i očekuju. Ja za to mogu da zahvalim mojim roditeljima koji su negde meni to usadili, boga mi, pa od malena. Ja od kako znam za sebe, ja znam i za Snežanu Đurešić, i za Zoricu Brunslik, i za Vidu Pavlović i tako. Da ne nabrajam sad, ali to je prosto nešto što je meni u srcu i ja ću uvek to pevati. Sama. Ja sam to prepoznala, ja te pesme zaista osjećam. Meni se par puta dešavalo da me ljudi pitaju odakle si, ja kažem iz Niša, kaže ne, ti si iz Šumadije. To tako nekako prosto me povezuju s tim, ne znam zašto, verovatno zbog tog repertoara. Pa evo čak i govoriš i akcenat i dikcija malo više vuče na Šumadiju nego na Niš. To svi kaže, da. Pa, Niš je Niš, ne bi ja bežala tako, da. Ne, svog rodnog kraja. Nego kažem prosto, prosto kako ide, ali, mislim. Ali tako je. Da, i veliko mi je zadovoljstvo, zaista. I bilo je zadovoljstvo, nedavno sam bila u Domu sindikata kada je bilo veče, Moravsko predvečerje, posvećeno Obrenu Pjevoviću. Bila si među sjajnim kolegama, negde u društvu samo takvom. Tako je. Mene je, evo pozdravljamo ga ovim putem, Aleksandar Sofronijević kontaktirao za, vezano za taj predivan koncert koji je bio video je koliko smo se mi negde lepo i proveli i zaista onako, meni je bilo prvenstveno velika čast i zadovoljstvo deliti scenu sa Snežanom Đurišić, sa Radišom Urošević, sa Miroslavom Ilićem, to su zaista ljudi o čijim karijerama ja ne bih se usudila ni da pričam, ali zaista za mene kao neko ko tek počinje da se bavi ovim poslom i ko tek treba da uči i da negde gradi sebe kroz svoju karijeru i kroz život, ovo je zaista veliko zadovoljstvo i čast i nadam se da će to biti prilika da ponovimo taj lepi koncert. Biće prilika da ponovimo, biće prilika da ponavljamo i ovakve večeri, pa da se mi ne zapričamo, da ipak čujemo još jedan deo te lepe Šumadije. Ajmo. Thank you.
muzika rasplela, lice mi je ruse kose vije, gorke suze nad izvorom lije. Lice mi je ruse kose vije, gorke suze nad izvorom lije. Pa mi srce leti kao da je ptica.
decu je draže. Žene i nek se vesele, ja imam zlato moje koje voli mene, ja imam zlato moje koje voli mene. Greli smo se, ljubi smo se, ko slavu imali, koliko smo se mi voleli, znaju vinogradi. Smo se mi voleli, znaju vinogradi. Biljo, o tebi se zaista mnogo zna, negde si apsolutno prisutna, poštovana, cenjena. Mnogo radiš, ili još uvek toliko mnogo radiš? Pa ili si malo stopirala? Malo sam to stopirala, da. Negde na samom startu, jel tako, sam radila baš onako pun gas, što bi rekli ovi mladi. E sad već negde, da kažemo, evo, ove godine sam odlučila, ne samo ja, nego generalno, razgovarala sam sa suprugom i došli smo do zaključka da nema potrebe više da toliko forsiram iz sebe, a i samim tim i njega. Onda smo krenuli da se bavimo još nekim poslom van ovog mog posla, tako da nekako dopunjavamo to vreme. Ja sam rekla, ja ću se baviti ovim poslom dok sam živa i dok dišem. Muzika je negde moja ljubav, moj život, to me drži, to me nekako ispunjava, pa sve dok bude moglo, dok me glas bude služio, ako Bog dragi bude dao da me posluži još, ja ću pevati i sebi, i mojim prijateljima, i dragima, i uvek ću naći prostora da se otpeva ponekad nešto. Ali sada to mora da bude podmoranje. Svaki vikend, sva tri dana, negde više... Dobro, duše, sad nema vikenda, sad je prosto, mislim, svih 7 dana pa, u nedelju u igri. Ja sam nekada Dragana radila da nisam znala ni gde radim, ni kod koga radim, ni šta radim. Ni da li sam, u kojoj sam zemlji, sam sletela, poletela. Znači, bukvalno nije bilo dana odmora, tako je umalo da se vezuje nebrojani broj dana, ne nedelju dana, dve i više ih je bilo u sezoni, je to umalo da bude po 30 dana u kontinuitetu svaki dan. A to je u to vreme meni bilo super. Ja sam bila puna energije i snage. Ne kažem da sad nemam energije, daleko bilo. Ali negde mislim da je pravo vreme... Ali sad ima malo više razuma, znaš. Tako je. Negde mislim da je pravo vreme da se malo poštedim. Da sačuvam i zdravlje, da sačuvam i glas i da negde bude prostor i za sve ostalo. I negde to je prosto luksuz nekih godina zrelih i nečega što si uradio u životu i bonusa koji ima i kredita koji si napravio u životu sam sebi da možeš da kažeš e pa ne moram. Ušao sam u životnu fazu, ne moram. Ne moram toliko, tako je. Hoću, želim i koliko želim. Tako je. Aleksandra, kako je kod tebe? Hoću, želim ili moram? Pa ja sam sad na toj prekretnici otprilike jer ja sam premlada krenula. Ja ne znam sa koliko si ti, Aleksandra, ali ja sam već sa 13-14 počela prve svadbe. To je neverovatno. Pa prvi vašar sam pevala sa 16 godina. Znate šta je vašar? Znači, sačuvaj me Bože. To mi više ne bi palo u životu na pamet da radim. Ali to nešto kad ideš, onda dođeš da više, ne da ne moraš, nego prosto ti s godinama ističeš više publike i više te ljudi voli, više te ljudi traži. Ali prosto nekada te telo, kao u mom slučaju, opomene u par navrata i kaže, op, stani malo, nisi spavala za 3-4 dana, si spavala sve ukupno 5 sati. Pa nije poenta da crknem, nije poenta da dođem na veselje promukla, nikakva, umorna. Koliko puta dođem, završim svirku, pa onda me zovnu sa neke televizije i kaže, mole vas, dođite. Ja dođem, ja nemam glas, ja nemam snage. Pa evo, bila je situacija, neću se okrenuti, ali recimo koliko sam bila nervozna na jednoj svirci, sam se sa kolegom zamerila. Prosto ne možeš da izdržiš više i to počinje da puca.
E, da ne bi došlo do toga, onda lepo ručna. Ne postoje pare koje ja ne mogu da zaradim i da potrošim, da se razumemo. Znači, ne radi se više o parama. Znači, ne radi se više apsolutno o parama. Tako da, ja ću sad, nije sad, već zadnjih možda 2-3 godine, radim tačno onoliko koliko mogu. Tamo sam tačno gde mislim da treba da budem. Onaj kome smara, kome davi, kome maltretira, kome nije prioritet u životu, sklanjam sa strane. Da li je to posao, da li je to druženje, da li je to ljubav, da li je to bilo šta, sve sa strane. I kažu mi otprilike da sam sad malo sazrela i da ranije sam bila bukvalno, o šta, idemo, još kad se završi svirka, ne idem ja kući da spavam, idemo dalje. Ne znam gde, ali idemo dalje. Sada mi neko pomeni, idem u grad, ma nema šanse. Tako da mislim da to s godinama ide sve i ja sam iskreno prezadovoljna. Prelep je osjećaj kada ti ljudi zovu na veselje. Ništa gore nema kada ti ne zvoni telefon. Onda se osjećaš manje vrednim, onda ti pada samopouzdanje. Ja sam to jednom samo prilikom doživjela u životu, ali mislim da je to više bila Božja volja da se malo naučim pameti za neke stvari koje nisam poštovala. Ali generalno znam da vredim kao čovek, kao kolega, kao pevač, kao osoba i zato me ljudi zovu i vole. E sad, šta ćemo da pevamo, vidjet ćemo. Što kažu, svašta se nešto nudi tu na tržištu, ali mislim da nije ni svaka haljina za svakoga. Tako da... Tako je, ali pesme koje vi pevate... Pa ovo što mi pevamo, ovo što večeras baš u emisiji... I što večeras pevate... Idemo na siguricu, Kamilini. Ja mislim da je to za svakoga, pa ajmo opet da uživamo. Negde moje denice zvone. U
daljini muk tišine done, tek ponegde medenice zvone. Dobro jutro šumadio, livadico javlio, maglo plava i proplače. Prokišnjava, a kraj stare vodenice porasla je trava. A kraj stare vodenice porasla je trava. Tu smo nekad ja i ti divne snove snivali, naše žito stalno meli, eh što smo se tad voleli. Naše tajne čuva vodenica, pa da brašno bela lica naše tajne čuva vodenica. Točak stao, miro davno vlada, nema više pomeljara, pesme ko nekada. Nema više pomeljara, pesme ko nekada. Jer tu smo nekad ja i ti divne snove snivali, naše žito stalno meli, eh što smo se tad voleli. Brašno bela lica naše tajne čuva vodenica, pa da brašno bela lica naše tajne čuva vodenica.
čuva vodenica. Zaista uživamo, zaista fantastičan odabir pesama. Nekako ste se vrlo brzo poslali ste spisak pesama, Kuta je negde to nekako napravio ove mikseve i sve ste izmešali. Pesme koje su, čini mi se, negde kao zvuči i kao tradicional, a u stvari da. Nisu tradicional. Postoje kompozitori i radili su. Aleksandra, koje se pesme sada pevaju? U koje su popularne? Izvini, Aleksandra, Sandra sam htjela. Koje su popularne, ste mislili, jel? Molim? Koje su popularne? Da, koje su popularne. Obzirom da si ti mlađa, i ti, dobro, ti ideš sad na veselje gde su i tvoje iskusnije kolege i sve to, ali nekako šta najviše od tebe traže? Pa od mene se najviše traži to što ja u suštini i pevam. I nekako ljudi, ti ljudi koji, domaćini koji mene zovu na svoje proslave i veselja, znaju šta ja pevam i neće me zvati da ja pevam zabavnu muziku ili pop. Dešava se da izleti neka pesma. Nekad misle, znaš, pošto si mlada trebaš. Da. Ali nekako ja bih volila da se zadržim ipak na ovom. Mislim da ne treba menjati pravac, jer nekako gledam sve starije kolege koje su nešto napravile u svojoj karijeri, da kogod je pobego od tog nekog početnog svog pravca i puta, identiteta nečega u čemu se dobro osjeća. Da. Nije dobro baš prošao. Prosto mislim da ne treba šarati. Ali ja kažem, repertoar svakako treba da se širi, bar kod mene tek treba da se širi. Ali... Poslaćemo ti spisak. Da. Koliko imam... pesama znaš? O, pa ne znam sad. Ne znam. Tačno broj sad ne znam. Da, znam baš tačno.
Ali, pa znam, sad, kako sam počela... Jesi brojala nekad kad si bila mala, jesi pisala zapisnika? Kad sam bila mala, da. Kad sam bila manja, da. Radila, imala da, one pesmarice i brojim. Dobro je, prešla sam stotku. Da. I tako, eto. Ali, u principu, ono što je sad popularno, kad ste me pitali, negde... Sad se traže ove pesme, recimo, evo, mogu da spomenem Aleksandra Prijović, dakle, ti moderni narodnjaci, da. Aleksandra Mladenović, Aleksandra Bursać, to su neke pevačice koje su napravile nešto u svojoj karijeri. I evo, čestitamo i Aleksandri sad na koncertima koje je. I pozdravljamo je, koja je zaista, to je veliki uspeh, pogotovo kako u njenim godinama. Vesna i ja kao da smo osjetile, mi smo napravile jedan specijal posvećen njenim beogradskim koncertima, ali evo, kao da smo predosjetile što će biti, da, eksplodiralo je sve, da, ceo region. Tako da, eto, u principu, ali svako... A šta ti kažu tvoji drugovi, drugarice? Obzirom da se sada sluša potpuno drugačija muzika, da čak postoji sad i ova nova generacija koja sluša, ali potpuno drugačiju muziku, gde je jako teško i razumeš šta hoće da kažu i kada kažu i gde skraćuju. Meni tu treba titul. Da, titul. Šta ti kažu drugovi i drugarice? Sad je tu drugačija situacija. Nekad je to bilo... Ono što smo malo pre pričali, to je seljačka muzika. Smar. Ali mislim, meni je to stvarno bilo strašno i tad, i kad sam bila manja, jer se to u mojoj kući slušalo i to je bilo normalno. I sad je to normalno. Ne može da prođe veselje bez narodnjaka, bez narodne pesme, bez kola, bez kako, mislim, bar kod nas. Pa znaš šta, ja evo imam 58 godina, pa kad negde poručim negde i kada pokvarim malo koncepciju veselja i meni kaže, jao, sad će Katička sa onim seljačkim. Evo i meni sad kažu posle ovoliko godina. Neka se pokvari koncepcija. I svi ti ljudi koji to komentarišu i tebi i drugima, svi ti isti ljudi kada dođu na veselje traže narodnjak. Naravno. Niko ne traži zabavno. Tako je, da. Ali, kažem, to je nekad bilo tako, sad je malo drugačija situacija. Prosto kad su oni videli da ja ne želim da odstupim od svog negde puta i svog pravca, jer ja to volim i ja to prosto osjećam tu vrstu muzike. Ne znam zašto bih menjala. Zašto bih menjala ono što, jer ako ne osjećamo to što pevamo, džaba, mislim da onda ne možemo ništa ni da prenesemo, tako je. Tako da nismo ni autentični, ni svoji, prosto nema poentu nikakvu. Tako da, eto, takva je situacija. To je to. Aleksandra, tebi naravno traže pesme, ili tako, koje... Pa, meni pokušavaju, znaš ono APP, ako prođe, znaš, pokušavaju oni sve i svašta godinama. Ja se stvarno, ja privatno slušam skroz, nema kakav narodna, ja to ne šta da slušam kad sam već sve čula i sve znam i to radim. Ali volim da slušam, počevo od Breskvice, Vojaža, ja to sve volim da slušam privatno, ali ja to ne znam da reprodukujem. Ne znam, prosto moja dinamika, znači, ja to ne umem da otpevam. I onda, znaš, kad kažu, i zeznem se nekad u auto, to opet ja sama sebe zeznem, uskočim u stomak sama sebi, pa se snimam tako, pa pevam, znaš, od Breskvice. I onda to neko ko prati, može to, ja kažem, ja to ne znam, ja sam se samo šalila. Ali, generalno se trudim, stvarno, Dragana, iznervirala sam se pre par godina, ima tome 2-3 godine na jednom veselju, mlada. Ne zna ni što se udaje, ni za koga se udaje, ne zna šta radi. Ona ne zna, ona je samo bila bitna da se namontira, da se obuče, najbolja neka venčanica i to je to. A udaje se za dečka koji je poreklom sa sela, koji ima divne roditelje, koji prosto, i ona je sa sela doduše, oni su živeli u gradu, ali poreklom su sa sela oboje. E sad, ona bi to da istrebi, ako može, nekako svoje. Da briše biografiju, da. Da, pa kad bi mogla to tako da obriše, to bi bilo divno. E onda počinje, nemojte da pevate te seljačke pesme, ja kažem, stvarno, koje seljačke pesme? Dobro. Neće da peva namenske, neće da peva, pa devojko, ne mogu ja da kažem stricu, ujaku, tvom, nemoj da pevamo, pevaj ujko, pevaj rode. Nemoj da pevamo danas majko ženiš svoga sina. Šta da pevam na svadbi? Ako ne budemo pevali takve pesme, neće se više ni praviti svadbe, neće, sve manje i manje ima da neko drži nakonče na svadbe. Znate šta je nakonče? Beba. Znači, zna se zašto se baca sito, zna se zašto se peva danas majko ženiš svoga sina. Pa niko nije bio blesa pre ne znam koliko godina da radi neke stvari. Znači, sve smo uzeli tuđe, naše, ćao. Znači, da možemo, mi bismo to da zgrazimo. Nije, nego smo prosto negde su kao modernizovali, ali dobro onaj ko se... Jeste modernizovano. Ja prihvatam, recimo, fazon Aleksandre Prijović. To je devojka prvo koja zna da peva sve.
da se razumemo. Da. Znači, i opasno peva. Je, i opasno peva. I to je isto Saša Popović prepoznao. Znači, da se razumemo, ovde niko ne sedi da je došao pao s Marsa. Znači, postoji osoba koja je rekla ti si to, to i to. A zove se Saša Popović. Da, a zove se Saša Popović. Koliko god ovaj, neko nešto, može da ga čovjek neko voli da ga ne voli, može i mene neko da voli da ga ne voli. Ali činjenično stanje je to. Znači, pa evo od prvih zvezda Granda, svi radimo. Ja ne znam da li ima neko samo da je, do duše ne čujem se sa svima, ali sve prve rade, postavke da. Niko rade, nije čovjek čovjek. Pa da ti kažem i druga postavka isto. Ne znam za treću, ni tačno baš. Ne mogu da se rade, sve, ali evo, mogu vam reći, apsolutno rade svi koji hoće da rade. Tako je. Svi to. Koji hoće da rade i koji mogu da izdrže tempo određen da. I da uđu u mašinu, svi rade. Naravno, da se uzemo ovo je posao, ovo nije hobi. Kao u ostalom i u svakom drugom poslu, kao i u ostalom u životu, kad hoćeš da radiš, naći ćeš posao. A nije ovo ljudi teško. Pa zamisli, ja sto puta kažem, moja sestra ustaje svako jutro 5-6 sati i odlazi radi do 2 sata i samo nedelju ima slobodno. Ona ceo mesec radi za jednu platu. A ja odem, otpevam 2-3 dana, opet uzmem možda njene 2-3 plate. Ja ne mogu da se žalim. Teško i meni bude kad ne spavam, kad ne znam, bole me noge od štikli, umorna sam, promukla sam, a s druge strane kažem kako je tek njoj. Pa dobro, i ulažete u posao, da se razumemo. Ulažemo, vi naravno. Prosto novac koji dobijate, vi morate da uložite. Morate da uložite u pesme. To je tako prosto normalno. Morate da uložite u sebe. A ima uvek gore, to hoću da kažem. Uopšte nije teško biti pevač, pa zar ima nešto lepše? Ja uđem u salu, oni svi ovako gledaju mene. Ti ne ideš na posao. Znači, ti ne ideš na posao. Pa ne, nije to posao, to je hobi. To se tako je zadovoljstvo. Hobi, da, to je zadovoljstvo. To je zadovoljstvo. Odaberi, stvarno je lepo. Odaberi posao koji voliš da nikad ne bi radio. Tako je. Tako je, tako je. A sada o svemu ovome što smo pričali, ajmo da uživamo i da vidimo šta je spremljeno za ovaj blok.
šarene, žene dok me gledaju, gledaju. Ja ih ljubim iskreno, iskreno, a one me varaju, varaju. Šarene, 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 oči tvoje neverne, iako su neverne, neverne, za mene su stvorene, stvorene, iako su neverne, neverne, za mene su stvorene, stvorene.
E, lepo smo pevali, lepo smo videli i reklame i obično nekako u ovom pred kraj delu emisije, da tako kažem, pričamo o nečem šta ima novo i šta se sprema. Nova godina, Biljo, jesi dogovorila, hoćeš privatno, hoćeš poslovno? Pošto imaš pravo, sada mislim ono da odlučuješ. Pa sad imam pravo da biram da. I vidi nešto, smo pregovarali, razgovarali da porodično odemo negde. Da li ćemo i da li će mi se želje ispuniti da nakon 28 godina ne bude to radno? To ćemo od čega da vidimo. Zavisi? Ajde sad reci, od čega zavisi? Da li zavisi, da li ćete biti sve troje slobodni u tom trenutku i da ćete moći? Ima nas četvoro. Četvoro, problem je, da. Problem je Nina, on radi i da li će dobiti slobodne dane. Upravo tada. Da. Naša je želja da odemo makar na 3 dana sa decom, da budemo prosto nas četvoro sami negde zajedno. Tako da. Je, tako je. Ako nam se želja ispuni, to će biti dobro. To će biti. A što se tiče novih pesama, rekla si mi nešto kada smo se spremale da je jedna gotova, da jednu spremaš. Jednu imam otpevano već neko duže vreme, pravo da ti kažem, i ne znam zašto ne odam da vidiš šta se sa njom događa. Jednu trebam da pevam i to će se dogoditi najverovatnije sad u ovom narednom periodu. Samo da malo izađem iz ovih emisija i svega ovoga. Da, sad je nekako novembar i decembar. Tako je, baš je tempo, tempo. Gotovo svakodnevno poneka emisija na nekoj televiziji. I kada izađemo iz toga, onda ću ući u studiju da otpevam pesmu, a nešto što sam vrlo lepo radila i zanimljivo, to je za PGP 2 kavera sam radila. Odlično. To će PGP izdati. Ne samo ja, pored mene ima još 6 kolega i koleginica. A koje pesme ste radili? Ja sam snimila Zašto mi srce rani od Zorice i to su, mislim, PGP otkupio autorska prava da bismo mogli, naravno, da otpevamo i izdamo. I od Dragane Mirković nije gotovo. Bravo. Eto, dve lepe pesme. Ako su meni pripale, nisam ih ja virala. Prosto tako su pripale meni. I tu bi trebali da radimo, ja mislim, i neko video izdanje ili već tako nešto. Ne znam kakav je baš tačno plan i program, ali moram ti priznati da mi je bilo drago. Da mi je baš onako bilo lepo i drago. Kako neko, da će to biti lep projekat. Svaki poziv iz nacionalne televizije i nacionalne kuće gde negde ostaju i trajni snimci i sve, negde čini svakom pevaču i svakom umetniku veliku čast i zadovoljstvo. Aleksandra, kod tebe, šta se tiče novogodišnje noći, ajde da krenemo prvo, to je kao zapamtila sam pitanje. Da. Što se tiče novogodišnje noći, može da bude i ne mora, iskreno. Nisam sad nešto... Volela bi da provedem... znaš kako... Sve što sam starija i roditelji su mi stariji. I ja nešto se sve više i više trudim da provodim vreme sa njima. Šta se tu dešava? Čemu to nisam imala, recimo, pre nekih 5, 10, 15 godina? Valjda kad si mlađi nema šta je osjećaj, znaš. A sve što su stariji, gledam ih. Svaki put je tata sve više i više beo. I prosto... volela bi da provedem sa njima. Iskreno da budem. Meni stvarno, kažem opet, uvek treba nekih para i uvek će te pare da se potroše. Ali nije sad više do para. Znači, sad mi stvarno više ne igra ulogu novac. Znači, više bih volila ako mogu da biram. Nisam ja, mene niko ne sili, niko mene tera puškom da ja pevam. To je sad sve do mene. Volela bi da provedem svaki mogući praznik sa svojom porodicom, jer sam ih toliko željna da to nema dalje. A s druge strane, poslednja priča koja je tu bila aktuelna, taj sabor narodne muzike, narodnih pesama već, na RTS-u, gde je pesma pobedila, to verovatno znate svi kako kaže Ančika, sve ona zna i kako se zove i sve, da mogu. Samo što, eto, nažalost, posle 2 dana se dogodilo šta se dogodilo u Srbiji, ružna stvar, da nema dalje, znači, koja će uvek obeležiti. Kad god se budem setila svog uspeha, setit ću se, sačuvaj Bože, bolje da nikad to nije bilo. I nekako se to povezalo i opet nepravedno malo zapuštena ta pesma sa strane, ali ona će naći svoj put i urađen je ispod. Apsolutno. Ja nisam večeras da sam znala da će biti Bilja u narodnoj nošnji. Ja obožavam narodnu nošnju i potičem iz prosto, tata mi je koreograf iz folklornog društva. Fra Čačak, moram da pozdravim, izvinjam se. Da. Tako da potičem ja, jel ti, iz narodne nošnje. Nadam se da će biti još nekih pesama, šalju mi tako stalno. Mislim, svako misli za svoje da je najbolje. Tu sam ja da odlučim i kad nađem lep tekst da vidim kako ću ja to da otpevam. Znaš, sad već ne smijem što kaže Aleksandra,
ne sme više da se... U 40 godina ne smeš da se zezaš. Znači, uhvatio si jedan pravac, jedan smer, ti moraš biti dosadan tome. Sve i da mi se svidi nešto drugo, ja više ne smem da razmišljam kako ja razmišljam. Evo, kako publika razmišlja. Znači, već imam tu odgovornost. To je ono što sam ti rekla. Kad si mlađi, onda možeš da se igraš. Niko ti ne zamera, mlad si, znaš, pa ti sve oprošteno. E sad već mora da se vodi račune, sad se ostavlja pečat za narednih 10-15 godina. Tako da iskreno dobro, se nadam... Dobro, ostavili ste pečat, tako je. Pa ja sam, ali... Sandra sada ostavlja pečat. Da, upravo. Da. Sandra, šta se kod tebe dešava? Nova godina, pesme? Tako je. Što se tiče nove godine, ja sam za novu godinu u Lux event Aleksandar Mladenović, Neša Manojlović, moja malenkost. Opa. Mogu da najavim, nadam se da će biti, Neska da će ti lepo provesti. Neka malo rade, mlađi. Tako je. Meni nekako ta nova godina uopšte nije možda, zato što sam stvarno mlada, baš na početku. Tako je. Pa mi nikako nije problem to. A i zato što bi meni lično nova godina ne predstavlja nešto specijalno. Svijetno, meni dan koji svaki drugi. Krevetu. Prosto, meni, ako pričamo o praznicima, Božić, Uskrs su mi to nešto posebno. Nova godina kao nova godina, dan kao i svaki drugi, bar za mene. A što se tiče nove pesme, novu pesmu smo mogli da čujemo sad u subotu u Zvezdama Granda. Dakle, jedan lep, onako pravi narodnjak, dvojka, jedno što ja kažem. Tako je. Pesmu radio Vladan Stojković, naš dragi producent iz Grand produkcije. Mi smo do te pesme baš onako došli nekako spontano. Ja sam se našla na nekom snimanju, tu smo se videli i pitala ga, eto, pa da ne kažem iz šale, ali na neki način i da, ili slučajno možda ima nešto za mene. Jer smo pričali pre, ranije, on zna da šta ja volim i šta bih nadalje volela da snimam. I onda je rekao da ima jednu dvojku koju ne zna ko želi da otpeva danas, pošto danas to niko neće da snima. Ne znam zašto, ali da. I ja sam rekla, mogu ja to da čujem. On je meni pustio, ja sam na prvu rekla, to je moje, to se sklanja sa strane. Tako da, što je Snežana rekla? Snežana, pa nismo još uspjela da se čujemo što se tiče, da čujemo utiske uživo. Da, njene, da. Ali dobro, bilo je to tek sad u subotu, tako da ima... Tako je, tako da, eto, nadam se da će se njoj dopasti, jer to je negde i njen stil, otprilike. Tako je. Devojke, beskrajno vam hvala što ste svoje vreme podelile sa nama, što ste pre svega svoje umeće, svoje znanje i svoju ljubav prema divnoj muzici podelile sa našim gledaocima, sa ovom celom ekipom. Ja vam puno zahvaljujem. Ostalo je da čujemo za kraj još jedan splet koji ste spremili, naravno uz orkestar našeg dragog Kute. I naravno za kraj, posle spleta, jedno kolce, da završimo ovu emisiju na najbolji mogući način. Podsećam vas, repriza ove emisije je 3 sata posle ponoći, zatim u 9 časova ujutru i već posle 12 časova ova cela emisija, a i spletovi pojedinačno su na našem YouTube kanalu, a sad malo mi. Uživajte, bilo je zadovoljstvo biti večera sa vama i sa vama. Vidimo se sledećeg utorka. Laku noć i prijatno. Oh,
širi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj, kad naša bašta sva zeleni, nadaj se majko meni, kad naša bašta sva Dobro.
se. Bravo, Andrea.